Švedsko je dur. C, C. C je dura, evo. Jede ruže, jede ruže, cvjetale su. Ako ćeš molaste, onda molaste pjesme. Slučajno sam tada prošao, razbolje se kad ispazi. Ne polazim više tu da, cvjetaju li ja ne pitam, samo sanjam. Ovo nije Emina, nije Emina, majke. Bolje da ih nije nisam. Sam. Tužno da dobar tek. Pa je li netko mislio na tebe? Pogledaj da se to ostavio sa te. Da li će iz oka njega karu tvoja su zabrela? Samo jedna ruža cvijeta. Nisam toliko zabio, mi duplo žica. Recite joj dok te umre. Da će biti samo moj. Ja. Cigane moj, cigane moj, daj ti. Pravo, barle, cigane moj, sve daj mi ti. Ja ću tebe svirati, ti ćeš me ljevati. Evo banke, cigane moj, cigane moj, sve daj mi ti. Saša. Može stati. Ti šta pošalješ? Radi mi razgovara. Sale, beri. Šta? Opet je rekao da ne sviđa. Rekao da malo molite da on